ja sam zadovoljna kako je tekla sednica i sami ste bili prisutni. Sednica je stvarno završena brzo, obzirom na, što znači da je bila efikasna, obzirom na važnost odluka koju smo donosili, a tu pre svega mislim na odluku o budžetu grada Pirota za 2022. godinu. Od 51 odbornika koliko je sednici prisustvovalo, 43 odbornika, 43 odbornika je glasalo za, tako da je odluka usvojena i to upravo govori da je budžet takav kakav je koncipiran, stvarno jedan bitan, važan i veoma dobro koncipiran, tako da se nadam da nećemo imati problema u realizaciji ovog budžeta naredne godine. Naravno da opozicija uvek ima nešto da kaže i to je u redu, međutim, kakav je moj lični neki stav što se toga tiče, lako je da vi nabrajate ono što u ovom slučaju nedostaje. Naravno, kao svaki dobri domaćin, pa i grad Pirot, pa i u kućnom budžetu, kada planirate sredstva, gledate prvo da ima za ono osnovno, a za sve ono što nedostaje, uvek ima vremena i naravno sve ovo o čemu je Žarko Todorović i odbornička grupa Najbolje za Pirot govorila o tome što nedostaje, sve se to zna i za sve je potreban prosto pravi trenutak. Imali smo malo zanimljivu diskusiju o temi rodne ravnopravnosti, to upravo govori koliko nam je potreban jedan ovakav lokalni akcioni plan. U stvari ovde ja sada kao neko ko je bio odbornik u prošlom mandatu, ko je sada na čelu skupštine kao žena, mogu da kažem da se puno toga i radilo u lokalnoj samoupravi, ali prosto nije sažeto i mnogi ne znaju šta se sve radi, a posao nije nimalo lak. I upravo ova diskusija nam govori o tome da nam je potreban jedan takav strateški dokument gde ćemo uvezati sve, naravno sve one, sva udruženja i da će lokalna samouprava kao i do sada pružati podršku udruženjima žena i naravno da ćemo raditi na unapređenju položaja žena, to je i svrha ovog dokumenta.